Iz dana u dan svedoci smo uvreda na račun žena od strane Trifunovića. Najnovija uvreda, trebalo je da je nazovem ustaškom kurvom, je monstruozna. Žene dižu svoj glas protiv verbalnog terora, ali se oni ne zaustavljaju, što je strašno. Ovim putem osuđujem svako verbalno nasilje na ženama, svaku uvredu koju su Đilas, Trifunović i slični izrekli bilo kojoj ženi. Mi nismo kurve, mi smo majke, sestre, ćerke i zahtevamo poštovanje za naše mišljenje i stav, a ne uvrede.